Već treću godinu za redom, ovde na teritoriji Pirota i Pirotskog okruga, imamo mnogobrojne akcije. Posećujemo mnoge porodice, trudimo se da izađemo na teren, da vidimo kako te porodice žive, šta im je sve potrebno. Zahvaljujući vašoj reportaži, odlučili smo da posetimo ovu porodicu, da vidimo kakva je situacija na terenu i zaista, baš smo onako šokirani, vidimo da ove porodice zaista puno toga treba, počevo od kuće i svih ostalih stvari. Mi smo danas probali malo da toj deci donesemo i obuću i odeću i doneli smo malo sredstva za lišnu higijenu, voće, neke slatkiše za decu. Međutim, mislim da nećemo ovde stati. Ovo neće biti prva akcija za ovu porodicu jer smatram da smo ovoj porodici preko potrebni, tako da ćemo se truditi da i u narednom periodu ovoj porodici pomažemo što po pitanju hrane, što po pitanju drugih nekih bitnijih stvari koje su im potrebne. Kada su u pitanju vaše ostale akcije, možemo li da najavimo nešto novo u skorije vreme? Tako, evo, jedna ekskluziva za vas. Zajedno sa profesorkom engleskog jezika Ivanom Bojkić pokrenut ćemo jednu veliku akciju za maturante. Biće u pitanju maturanti koji su onako slabijeg materijalnog stanja. Malo ćemo probati i njima da olakšamo tu maturu i njihovim porodicama, ali o tome ćemo zajedno sa Ivanom pričati tek o ovoj akciji.